U urbanom naselju, znači, ne postoji zakon. Ne postoji zakon za loženje. Znači, sa dve strane ovde, gde kovitla najviše, ljudi nemaju kiseonik već dosta dugo. Već dosta dugo. Evo, možete vidjeti ovde šta se pali. Da ide dimčina po svemu ovde, jer neko misli da ima pravo u urbanoj sredini da pali. A. Ajde, da nađemo. Neko trenira, a neko truje sve oko sebe. Jebote. Inače, svim ljudima odavde, iz ove ulice, država je dužna bar po milion evra. Jer ste pustili zapadno đubre, genocidno, da pod znacima navoda prska komarce ovde. Evo šta se radi. A. Ja ne znam da li ovo negde u svetu ima. Znači, ja ne znam da li ovo negde u svetu ima. Ceo ovaj deo ovde je ugušen. Znači, pale gume. Ja ne znam na što ovo lože, ovo je gorivo pre 100 godina. A sad ćemo da vidimo da je isto pala to. Čuj, jebote, život. Svi stanari odavde okolni imaju pravo i treba da krenu da tuže državu što pre. Jer ovo ljudi nije realno. Znači, mora se zove advokati, se cimaju. Ovo je genocid. Znači, bagra za sendviče koje radi za genocidne manijake sa zapada donosi zakone da nas nema što brže. Što brže. Policija se drogira, puši. Nastavnici puše na VMA. Vojno-medicinska akademija je prekrivena pikavcima koji su korona. I dodatni zakoni ne postoje da se pali. Evo što se radi. Znači, čovjek im je sproveo struju. Država treba da im omogući pre sve. I evo. Izlazi dimčina jer se pali tipa karton, gume, ne znam šta se radi. Evo. A debela svinja, evo matera ovde, ide po ulici i puši. Znači, pored svega ovoga, evo. Ne mogu da prilazim uopšte, zato što ću se ugušiti. Delite, reagujte, inače ja ne znam šta vam kažem.